Ćao ljudi, dobrodošli u još jedan klip na kanalu Motodnevnik. Danas imamo nešto da ugrađujemo na motor, u pitanju je AOCI ili AOCI navigacija i došli smo ovdje kod mog komšije i prijatelja Kumodraška. Koji je broj Kumodraška? 55. 55, Kumodraška 55, inače komšiluk, tako da pa malo da se upoznamo i se družimo i da montiramo. Inače tu je Marko, majstor koji vozi i Harleya, nekog kojeg je uzeo da sređuje, i nekog Royal Enfielda, a tu je i moj XSR i u principu danas smo tu da namontiramo ovo što nam je poslao AOCI CSX CS6 Pro. U principu sam nam pokažem šta je tu sve došlo. Znači došli su kačenja, prednja, zadnja kamera, merač pritiska za gume, wired remote optional. Ovaj wired remote možda i nećemo da kačimo. Nešto mi je ružan, sad ću vam pokazati, nemam pojma. Power cable, evo ga ovdje, brate, sve, installation diagram. Da, ima kompletno, mislim. Generalno se te stvari danas prave, da li je Power Commander u pitanju ili ovo, sve je plug and play i u principu može bilo ko da sastavi kod kuće, međutim tu smo mi majstori da vam to olakšamo. Ja sam, brate, nesposoban za to sam došao kod tebe. Šalim se, mislim, nisi teo sam se bakćem, lakšem. I što mi je cool, dobiješ i SD karticu koja ti snima, tako da to sam gledao da li treba se kupi. Ovdje su sad ovi neki držači za kamere. Evo ga ovaj remote daljinski što mi se ne sviđa. Mislim, ovo sada stavim na korman. Ćemo vidjeti kako će da stoji, to ili da ga sakrimo negde. A možda, da, vidjet ćemo gdje ovo stoji uopšte, ali mi je nešto, nemam pojma, vidjet ćemo. Uglavnom, to je sad lom kablova, nekih kablića, produžnih. Ovo je za waterproof power box. Tehnologija, bajo. Da. Sviđa mi se, evo, kamerice. 21. vek. Tako da, u principu, snimat ćemo sad. Prvi challenge je kako da skinemo sedište. Ja se nerviram oko toga, ja sam navikao na Harley koji se odšrafljuju jedan šraf i doviđenja, prijatno. Ispod bre ključ ima. Negde, vidiš? Ubaci. Vidio sam da ga je ubacio. Evo ga ovdje. Da li je moguće? Sakriven. Da li je moguće? Tehnologija, bajo. To. To smo rešili. Sedište je otišlo prvo. Sad ćemo da vidimo ovako dalje. Ja ove plastike moram da držat za kameru imaš u bravu. A znaš šta je to? Što? To ti je poklopac za akumulator od Sportstera. Ali starih Sportstera, 90. godište. Mislim, 99 to konkretno. Taj. Moramo i rezervoar, mislim moramo da raskinemo rezervoar. Da protnemo kablove, a? Pa da, jer meni je ideja sledeća. Da ja prvo razvučem samo onako odokativno kablove. Dobro. Da vidimo gdje da upakujemo, da povežem šta i kako, pa onda zapravo tek na kraju da vidim gdje će na guvernal da ti stoji kako se zove, GPS. GPTPMS. A gdje je njemu akumulator? Tu, super. Da. Odmah pod sedište. Vrlo je to jednostavno. Schraubenzieher. Jedna od stvari zašto ja volim Harlije su vrlo jednostavni za rad. Jel? Pa jesu. Mislim, znaš kako je Harley stekao svoju slavu? Ja sam se tiče Harleya solidno ne edukovan. Vidi, Harley ti je bio motocikl radničke klase. I to je bio, da kažemo, Volkswagen, ali na 2 točka američki, tako je. Ide, radi, šta god, sipa suncokret. Nije samo, pa nemaš tako, ali šta je stvar? Harley Davidson je i tako i pobedio Indijan. Mislim, naravno, bila je tu pomoć Drugi svjetski rat koji je uleteo američka vlada, ali pričamo o onim godinama pre rata, Harley je bio taj koji je bio jeftiniji od Indijana. Dobro. I naravno, Harleyu je dosta pomogao Drugi svjetski rat, jer su oni masovno proizvodili motore za američku vojsku. I za šta je stvar? Tu je Harley dobio svoju slavu jer su bili pouzdani motori i jeftini. Dobro. I veliki broj američkih vojnika kada se vraćao kući je prosto otkupljivao te motorcikle kojih je bilo sada masu, znači na koliko hoćeš, i više nisu bili toliko potrebni američkoj vojsci. Da. Dosta američkih vojnika je kupovalo te motorcikle i kad su se vraćali iz rata. I sad ti imaš jedan motor koji je jeftin, jednostavan za vožnju, imaš bujuk rezervnih delova koje i dan danas ih ima koliko hoćeš u Americi. Za sve te stvari. Da. A Indijan je bio taj koji je forsirao neko, da kažemo, premium kvalitet, i da se razumemo, Indijan jeste bio veoma inovativan, znači oni su
ja mislim, slagaću za godine 40 ili 30 izbacili motocikl sa 4 cilindra. I to je tada bila inovacija, ali Indian već, ja mislim, kraj 40-ih, početku 50-ih bankrotira kompletno i više ga nema, Harley ostaje jedini. I Harley se tu na kraju proslavlja kao motocikl radničke klase koji je vrlo pristupačan u to vreme. Mislim, mi govorimo između ostalog i o vremenu kada svuda u svetu sve živo bilo jeftino. Dakle, ne pričamo više samo o motociklima, nekad su i kola bila jeftinija i hrana i sve i tako dalje. Da. I tako je Harley se popeo na tu poziciju, jel te, na prvo mesto. Druga stvar, njega je dosta i vinulo u nebesa, činjenica da je bio jedini motor u Americi. Mislim, bilo je drugih, bili su tu BSA, Triumfi, ali kao domaća proizvodnja, samim tim manje cene jer nije bilo uvoza. Harley koji je naravno imao isto moment jedan u istoriji kada su se Japanci drznuli da napadnu tržište. Ja, vidi ovdje. Kada su se Japanci drznuli da napadnu američko tržište sa svojim odgovorima, Harley je faktički urgirao i preko američke vlade da se udare tarife na uvozne motore. I Japanci jesu bili dobar takmac Harleyu, što više puta su imali motore koji su za klasu iznad po tehnologiji, po načinu obrade, ali zbog toga što je Harley bio jeftiniji, Harley je tu odneo pobedu. Sad naravno imamo tu i bajkersku kulturu koja je dosta proslavljena Harley, upravo zbog toga što je bio jeftin motor. Jedna isto vrlo bitna stvar što i dan danas karakteriše Harley, makar modele do tipa Evolutiona, je ta njegova jednostavnost. A ta njegova jednostavnost jeste vezana za vrlo jednostavnu stvar, odnosno zato što može svako da ga radi. Znači, Harley Davidson ne treba neko ko je, ne treba neko veliko znanje. Pa mislim, treba znaš neke... Jednostavno mehanički, znači, nema tu kod njega kako su oni ovo zamislili, sunce. Ne treba ti teko veliko znanje da bi ti sređivao Harley, baš naprotiv, napravljen je tako jednostavno, zato što je i sama klasa ljudi koja je kupovala motor, bila klasa ljudi koja nije prosto imala para i za skupe zvanične servise. Jebi ga, evo ga. Eto što se desilo. Znači morati da zamenim žabicu. Ja sad, pošto sam ja malo poremećen, da čistim ovo ispod. Što ne možeš da priđeš. Isprljači se to opet, ali džaba, merak. O kako ne. To je odlika pravog ljubitelja ovakvih mašina. Ćemo da vidimo da li ovo moram da vadim. Ne mora danas da ne moram. Ovo je u posljednje vreme, ova marka, uopšte neka druga marka osim Harleya, velika retkost u ovom servisu. Ćemo lagano da probamo da ga dignemo sa onim. Možda bolje da skinem direktno ovo sa rama, u stvari, jer onda imam lakše... Da možeš da pomeriš sve. Zato što imam i kako da ga uhvatim ovako, sve mora pazim vamo tamo. Da. Ovako mi je zapravo laganije da ga uspravim. Prvo ćemo mi uradimo ovo. Znači skinemo ovaj đavo i da pogledamo gde se on sve kači. Odlično. Da. Kesa nam ne treba. Kesa nam ne treba, kesu ću posle da... Nego sad mene ovo zanima. Dobro, ove kablove smo rekli da znamo zašto je šta, a mene sad zanima ovo. Ja ću sad njemu odmah da montiram ovaj ram i da vidimo prvo gde će on da stoji, pa ćemo da provučemo kabel. Smeta to što je kabast je kao naš. Pa meni je bilo bitno, ja imam kući još jedan CarPuride, znaš, ali ovaj mi je lepši i manji mi je ekran. CarPuride je lupam, da li 7-9 inča, to staviš kad si stavio televizor. Da. Mislim, dobro je što je pregledno i sve to, dobar je ekran, ali ovaj mi delo da će više da se uklopi na motor, znaš. I znaš što mi sviđa, pogotovo sad, u zadnje vrijeme šta se dešava u saobraćaju i sve, brate, što ima ove kamere. Da. Brate, znači, znaš da mi, ne znam, u zadnjih 7 dana jedno
7-8 ljudi što znam je, brate, imalo neki udes, neko im skrenuo traku, da. Mislim, sve su gluposti, nisu neke, na primjer, neke ozbiljnije povrede, hvala Bogu, ali i sekog, ovome se neko ukrenuo na sred preko duple trake. Meni se čini da u zadnje vreme su ljudi generalno u vožnji potpuno. Da, i onda rekao, znaš, mislim, kad već imam, brate, ajde da montiram, što da ne, znaš. Neko veče se devojka i ja vraćamo iz grada na motoru i neki ludak proleti pored nas. Znači, kabel protinjemo direktno ispod rezervoara. Samo ja moram da ga isprovam, da ga spustim posle. Dobro. Da vidim da li mu nešto smeta. Jebote. Znači da ti držim rezervoar? Ne mora. Ako ti trebaju... Bog mi je dao 2 ruke. Ajde, još 2, pomognu. Evo ga. Tehnologija. Izašao je kabel. Sad neka ga ovako. Za sada. Imamo. Ok, to treba još duže da bude. I po mogućstvu da ide, da prati liniju. Znači ovako ćemo ga. To smo rešili. Znači on bi išao ovako. Ona oplata ide preko i ja bi njega stavio da on ide, znači ovako nekako uz guvernala. Da se malo sakrije. Pa da ga sakrijem što više. Slažem se. Da ga sakrijemo što više. Jer ružno će da bude. Možda da ga, ovako da ga propnemo uz ovaj. Ovdje ovako. Eto ga. Tako, dobro. To nekoga tu. To je napajanje. Napajanje ide na akumulator. I vidi kako je ovo dobra stvar. Znači ovo možemo bez problema da sakrijemo. Ja bi ga ovdje turio unutra. Što je waterproof, misliš? Ne što je waterproof, nego što je malo. Znači nije kabasto ovdje i također ima prostora za raznorazne zezancije. Znači ne mora uopšte da se... Može unutra se ubaci. Tako. Ok. Mi smo sad to rešili. Sad ja ga još neću spajati na... Dobro. Nama sad treba da se razvuku kamere. Ok. I sad on ima... Produžni. Pa da, koji će opet morati da ide ispod ovde. Ali da ja vidim prvo prednju kameru gde su oni zamislili da ona stoji. Da li ima obeleženo koja je prednja, zadnja? Ne, povezuju se na kabel. Tako da je sve jedno koja je prednja, koja je zadnja. Aha. Ona ima i nosač ovdje. Naravno da ima nosač. Vezice. Sve su spakovali. Svaka im čast. Radi čajna posao. Da. Za neki držač. Da, to je za kameru. Znači on se samo moga, ne. Tako. I on treba da se nakači. Samo, kako ste vi to, gospodo, zamislili. Aha, on ima ovo, pretpostavljam ovdje nazad. To može za to, da. Da. O, odlično. Ima i da se zalepi. Super. Sve ovo sjajno. Dobro, otprilike sad znamo sa čim radimo. Sad, pitanje za šampiona. Gde ćemo je napred, jel? Pitanje za šampiona, gde ćemo i kako ćemo je napred. Da li može ovdje nešto se izvede? Tanko. Bilo bi idealno. Samo da ja vidim da bi tu mogo, kad bi stajala ovako, to je bilo šmekerski. Da. Ali ne može od sirene. Od sirene ne može. Sad ćemo da vidimo gde ćemo da je ratnemo. A može to na sirenu se zalepi? Šta to smeta sirenu? U principu ne bi trebalo. I skroz obogatiš izgled sirene. Sirena plus kamera. Da. Pa može. Može, što ne bi moglo. Pa nemam pojma, brate. Može, što ne bi, samo da im ja još ovdje par šafića ovih njegovih. Šta ima to? Šta je uradio?
Nisi ćeš to iz klipa, pričaj slobodno. Snima montažu. Ne. Ja u principu smatram da ljudi koji ovdje voze, ne samo Harley, kruzere, generalno, ja volim kruzere, to su valjda ljudi već zaključili, da ima scena ovdje koja je interesantna dovoljno, ali da ne postoji mesto koje bi moglo da ponudi ljudima koji vole kruzere, ne pričam samo o adekvatnoj popravki, nego ne pričamo o servisu i popravkama, nego pričamo čak i o tome da ne postoji posebno posvećena radnja delovima, stvarima koje su za adaptaciju, customizaciju, postoje, ali meni se čini da iskreno postoje adekvatna cruiser publika. Postoji mesto za unapređenje. Pa ne, da postoji cruiser publika koja vapi za tako nečim, za jednim prostorom i radnjom koja bi prosto podržala tu kulturu koja je... Tehnologija, bajo, kamera povezana, nismo dali ni kontakt. Evo sad, da li treba da radi bez kontakta, mislim, to je sad pitanje. Ne, pa ja mislim da može se ugasiti, mislim, što ćemo da vidimo. Sad ćemo da vidimo, a vidiš ono ovdje ima ti kao promeni... Evo ga full screen. Da, ali zašto pokazuje ovako? Ovo je potpuno... Da vidiš, on se kao te tera da okreneš ovako, što mi malo... Stani, ako okrenem ovako kameru, nema veze. Čekaj, vrati kameru onako kako je bila. I sad... Ne, vrati onako kako je bila. Ovako. Oj, čekaj. Neka je tako. Ovako je bilo. Ćemo... Pibreja... Aj, vrati full screen, da je okrenemo, da idemo... Ali ovako je normalno. Samo što nas snima nešto vertikalno. Malo pre nije bilo tako. Jeste, bre. Sve vreme ovako. Ne znam. Nego je bila na pola ekrana. Ovako. Da li može ona da se okrene nekako unutra, nemam pojma. Oj, čekaj. Viš, već ti pokazuje ovdje, reaguje koliko bara ima. Piše kao front tire is low. Pa ne, zato što nije povezano. Da. Čekaj da vidimo ovaj manual, brate. Čekaj, on je... Moramo da objasnimo ljudima da je montiranje Aočija, bem ga u oči. Otišlo u Andrak. Otišlo u Andrak, evo 2 sata se maltretiramo, gdje ćemo struju da sprovedemo zato što... Da, jer on kao po online pustvu govori da ima prekidač. Sad je to bilo, pa jedna, mislim, pola sata smo tražili taj prekidač da ga nismo negdje zagubili, u stvari nismo ga zagubili, nego taj prekidač ne postoji, nego je to njihov predlog, iako piše, u pustvu piše kao eto, tu je prekidač i sad čovjek stekne utisak kao da je unutra. Treba za zakačiti, znači negdje na struju, ako će da ti radi na bravu, tako da smo mi sad to jest, brat Mare je to skinuo malo žicu od, kako se zove, štopaljke, da tu namontiramo ovo drugo kablo, da ne bi bila stalno upaljena, zato što ako je upaljena na akumulator, ona radi konstantno i to je problem. Tako da, minus Aočiju za to, a ostalo ćemo da vidimo. Ja sam rekao na početku, to je super lagana stvar, plug and player sam ja radio slične, mislim, zapravo komplikovanije sisteme u smislu čemu služe, povezivao ono što sam ti pričao, Power Commander, to je zapravo, to se zove Fuel X Pro. Power Commander je u stvari firma, no da ne filozofiram. Fuel X Pro zove Enfield'a sam, to je u stvari manuelni, odnosno ručni regulator količine goriva u sistemu, koji se prevezuje na lambda sondu i na njegov VCU. I sad vrlo je jednostavno napravljen, nema ovih zebancija, ne mora čovjek da se zeza s kablovima. Obavezno, ako želite da se posečete, radite ovo skalpelom kao što ja radim. Nemojte da koristite alat koji je potreban, nikako. Znači, samo isključivo skalpel da... Mora da uzmeš, brate, na alat, kao električar. A ekran ima ocijaj. Tako da morat ćemo stavimo neku mat foliju. Ima on i onaj, kako se zove, vizir. Ko ima, ali neće to pomogne, ja mislim, vidit ću. To će bude ružno možda. Da, i bit će ružno, pogotovo to da je iza ekrana, pa negdje okej. Uglavnom, kamera pozadi namontirana i ovdje na touch može da se promijeni da se vidi, to ćemo poslije uložiti malo naprijed dok smo i našli poziciju da ne bude vidljiva. Trebalo nam je vremena da se usaglasimo, ali evo je tu sakrivena kod sirene
baš na cool mesto, tako da to mi se sviđa. Vidjet ćemo, ok, poslije ovaj ekran da naštelujemo levo desno, treba stavimo još ove senzore i memorijsku da povežemo i da vidimo kako će to da izgleda. I što se kaže, čao đaci, spreman za vožnju. Pa, vidjet ćemo poslije samo kad budemo vratili sve kako ćemo da naštelujemo ekran. Da bude centriran bolje, ali to je sitnica. Kako se zove. Šta sam ja htio? Najbitnije je struju da smo povezali, jeboga struje. Struja je bila... Struju smo povezali ovdje na štop. Zapakujemo ovdje da bude čisto. Tako da, to smo nekako rešili da radi na kontakt. Da ne bi vukao struju uvijek. Tako da, ajde da ugasimo kontakt sad, gasi se na kontakt, to je sve cool. Naši proizvodi idu dalje. Montaža, a očija boli za oči. Marko je buktisao na život, gdje je rekao da me prihvati danas da mi ovo radi, ali šta ti radi Mare, brat? Dobro. Tako nekako mora. Mare, kakva je bila montaža? Pa ono, malo je bilo, povuci, potegni, ali dobro je. 3,5 sata. Dobro, dok smo našli rješenje za ovo. 3,5 sata vam treba da namontirate kako treba, ali u principu da vidite šta smo skalabuđili. Ok, sa ove strane kad gledaš, možda ne izgleda, najljepše izgleda kao neki Frankenstein, ali tu kad dođe možda još neka kamerica, mislim za one logove, bit će to ok, ali mi se sviđa gdje smo je sakrili. Bukvalno se ne vidi dole, evo je tu kamera, ispod sirene, tako da ni ne znate da vas snima. Šalim se. Kako se zove, da, morat ćemo i torbe, evo, malo sam mi zaboravio da ih vratim. Da. A pozadi isto ovdje lijepo uštikana. Da mu skinemo ovu nalepnicu što je preko kamera. Skini slobodno. I naprijed i nazad. To je napravljeno da se skine. Znam, nego pitam tebe. I ono što je najbitnije, napravili smo da radi na kontakt. Sad kad daš kontakt pali se i oči. Kako se zove, planiram da stavim, neću još da skidam, ću da uradim mat foliju kao naprijed. Pali se sistem, da neki zvuk. Kad pomeriš prst, on krene odmah da snima. To mi se sviđa. Hoće li da radi ovo? Hoće, neće. Čekaj. Evo ga. Bogu mi dobar kvalitet slike, mislim ono, solidan. Pozadi, mislim, vidim šta se dešava. I još jednom scrolluješ naprijed, tako da testirat ćemo to u vožnji i prebacit ću snimke, ove što on snima, pa ću da vam okačim čisto vidjeti kakav je kvalitet. Ali to mi je cool, vidjet ćemo, mislim, još što ima sve od funkcija, ali koliko sam ja vidio ima svašta nešto. Vidim da je moguće ovo da je ovako pao pritisak naprijed, 1,8. Možemo provjerimo. Jel imaš? Imam manometar. Aparat? Imam, naravno da imam. Ali treba će nam i onaj ključ, brate, sad, da ovo odvijem. Ali nema veze, provjerit ćemo svakako, moram provjerim pritisak. Treba bude 2529. Ali, da, šta sam još htio, svašta nešto ima da se podešava. CarPlay, Android Auto, svašta nešto ima se poveže, podešavanje svetla, zvuk. Mislim, apropo montaže, iskreno, može to i brže. Pa dobro, ti si prvi put montirao. Na ovu konkretno stvarčicu da, očekivao sam da neće morati se prevezuje negdje, ali eto, tako i kako je. Meni iskreno šta se najviše sviđa, samo da vidim ovo, change to, Android Auto, neću to. Meni se najviše sviđa, to ću baš u vožnju da testiram, da uključiš stalno, da ti je stalno uključena zadnja kamera. Znaš. Da kad ti neko ukrade motor da vidiš kako ti odvozi. Ma jok, nego da gledaš, da vidiš kakva je preglednost. A to da. Šta radi ljudi za tebe, brate? Pa, ono što smo baš komentarisali da je mnogo bolje, bolje nego retrovizori. To. Sviđam se. Top, ništa, odo da stavim i štorbe i da, kako se zove... Da provjerimo pritisak. Da provjerimo pritisak prvo i da posle snimamo u vožnji, da vidimo kako to funkcioniše. Vidjet ćemo. To bi bila dobra fora. Ali sviđa mi se to i sviđa mi se, vidiš, možeš vidiš low alarm na 1.5, a high alarm na 3. Sad vidjet ću da li može, recimo, na zadnju samo da se podesi, pošto su različiti pritisci, znaš. U stvari... Ovo je za jedno i za drugo. Ovo je za jedno i za drugo. Da.
Znaš, pošto da mi ne piš ti na 3, pošto to on je na 2.9 preporučen. Da. To, kak se zove, vidjet ćemo šta još tu ima od stvari. Prednju nema šanse da nabije na 3. Pressure, Wi-Fi switch, auto bright, šta je GPS info? A, imaš kao podatke, gdje si, šta si, brzina, to mi sviđa. Znaš što mi se sviđa, zanima me. A evo ti dođeš u kamere, aha, top. Znači tu smo mogli, šta je interconnect? Dobro, da se poveže s iPhone-om. Datum, da podesiš. Zanima me da li može, da ti bude kao ono GPS, nešto dodatni fazon. Šta je touch mode? Nemam pojma. Factory, phone audio. Ja sam sve vreme bio ubeđen da je ovo GPS. Screen saver off. Ma ne, on ti je GPS, pazi ti preko Bluetootha šalješ screen mirror. Sad ćemo da vidimo, evo sad ću ti pokažem. Znači na Bluetooth, znači zove se MT09, nije MT09 ali MT1. Sad ćemo to baš da testiramo kako radi. Ako se poveže, on stoji to čvrst. Evo povezalo se. I sad kako ulazim, evo CarPlay Connect. Interconnect. Evo ti, telefon ti povezan. Znači ovdje sad, evo mi je Sigic navigacije. Znači sad mogu samo da vidim ovdje telefon, mogu da uđem u Maps. I muziku imaš čak. Da, nego nemam baterije, ali ajde da ukucam Search Stadion Shopping Center Zaplanska, go. To je to. Tehnologija. Izvini, još jednom na sparanju. Ajde. Onda se provozam i da vidim kako će da radi ovo. Ma jok, ne treba, nego samo da vidim da ne udarim nekog iza. Pazi gužve. Da iskoristiš kraj dana. Ćao. Pa ljudi, povezali smo navigaciju. CarPlay, ne, nije CarPlay, nego oči. Sad ćemo da vidimo, za sad mi se sviđa kako je ovo pregledno. Vidjet ćemo da li može se zoomira još ovo, bilo bi dobro. Malo mi je sitno, ali evo zoomiralo se samo. Top, sviđa mi se. Sviđa mi se što se odmah povezao preko ovoga CarPlaya. I sviđa mi se što znam da sad snima ceo saobraćaj. Znači, ako se neko zakuje u tebe ili nešto ako se desi, imaš snimak kao dokaz, kao danas što je najlik ispred moje zgrade, brate, ukro, to jest hteo da ukrade u stvari nije hteo da ukrade, ukro je lik, brate, iz zgrade torbu iz radnje neke kozmetičkog studija. Vidjeli ste sigurno na stranici moj Beograd. Bukvalno bio je pored Stelvija, ja Stelvija parkirao da namontiram danas oči. Tako da, ja sam krenuo do stadiona da jedem. Što bi? Nešto mi je kvačilo. Treba se podesi. Da idemo u ovom ulicu malo se provozamo. Bogo mi ne ide ništa kao moj XSR. Ja. Tako da hoću negdje idem nešto da jedem, a nemam baterije. U 8 treba da uzmem ženu i djecu na autobusku. Jaj, kako se moj XSR vozi lijepo.
sad se lanac ne čuje ništa. Top. Sad me zanima nešto, to ću da testiram, samo da vidim da li mogu se vratim da izađem odavde. To jest kako izlazim odavde, ne znam. Da vidimo, da li može da se scrolluje, da se nešto... End, nemam pojem. Sad ću na semafor to da probam. Hoću da probam da uđem u kamere, brate, samo. To me zanima, ću upalim zadnju kameru da vidim kako je kad se voziš, a pozadi ti je zadnja kamera. Da vidimo ovdje opcije, nije, to su sad nešto drugo. Vidimo šta je home. Evo ga home. Driving recorder. Sviđa mi se kako snima i naprijed. A i sviđa mi se kako smo sakrili kamere. Evo vidite. Vidjet ću te snimke sa SD kartice da sačuvam, da vam prebacim. A sad vidimo zadnju kameru. Do sad ovdje nema nikog iza. Evo je ovdje zadnja kamera. Možda gledaš obe, ali zadnja mi je cool. Pratiš iza koje. Bukvalno pratiš tu detaljno da li je neko iza tebe i šta i kako. Evo sad ova žena je ovdje prošla, sad ćemo mi da vidimo pozadi. Prejako. Sviđa mi se gdje smo je namontirali. Tako da. Sve cool. Znači, bukvalno što je najjače, dobijaš treći retrovizor, koji možda ispratiš kratkim pogledom dole. Tako da, to mi se sviđa. I preglednost na ovaj ekran je okej. Okej, nisam sada neko direktno sunce, više sam po hladu. Nisam skinuo još ni foliju. Planiram da skinem foliju sutra, da stavim neku mat preko nje. I sviđa mi se što i dalje imam preglednost prema mom ovom ekranu. I ovdje slobodan port za USB-C i sve. To mi je sve cool. Sad ću da zaobiđem autobus čisto da vam pokažem kako je kad si ispred nekog. Evo ovdje je sad ležeći. Tamo da zaobiđem autobus pred ležeći. Evo ga. Top. Baš se snima sve dobro sviđa mi se. I ne znam da li može se drži, ali vjerovatno može ovako, stalno upaljena. Tako da to mi je cool. Drži stalno upaljenu kameru. Da ti snimam pozadi. Ako treba nešto pogledaš. Da li neko iza tebe i to. To mi je cool, gore ti pokazuje bukvalno da se snima sve. Sad ne znam da li se snima uvijek ili ovo, pošto piše 23 sekunde, 25. Nemam pojma. To bi morao da proverim. Moram da nešto da jedem, šta da jedem, brat. Ne znam šta da jedem. Razmišljam se, pazi ovdje što se prave zgrade. Evo ti ovdje vidim tačno, na primjer, haha, super, brate. Znači ovamo vidim u retrovizore Škodu, ok, ali na kameri vidim tačno koliko mi je iza blizu blatobrane. Tako da, I like it. I svidjelo mi se ono što ima za pritisak u gumama. 2900 km jebote, skoro 3000 smo nabili na XSR. Kako se vozi ovaj motor, ovo je i pesma, i gračka. I like, sam montirao torbe, jesam, sve je to cool. Top, iskreno sviđa mi se, iako smo se namučili da instaliramo ovu struju, to mi je najgori deo bio, iako sam se s Markom namučio, sviđa mi se. GPS navigacija 3940, pa prilično je precizan ovaj Yamahin
pokazivač. 38-43, neki 5 km na čas razlike u odnosu na GPS. Inače ovdje ima GPS, nemam pojma, taj modul koji se konektuje na satelite ili šta god. Nisam siguran da ima opciju da se konektuješ sam na GPS, ali ja bih ga koristio preko ovog screenplaya, to mi je skroz ok. Imaš mišiće da otvoriš vrata i sviđa mi se ovaj na kameru, bukvalno dodatno pogledam iza. Da li vidim nekog lijepo, to mi je top, brat. To mi je top. Vidi si sve i tablice i sve, ako te ne daj Bože neka situacija se desi. Tako da, ako ništa, ovo za zadnju kameru mi je baš top. Znači, to mi je korisno i korisno mi je što ima, iako moj motor ima ovaj ekran od 5 inča i ima onu navigaciju, ali ovdje je mnogo lepši, to je mnogo veći prikaz, tako da to mi se sviđa. Znaš da bi mogo da jedem Intergalactic, brate, neki burger, može. Kako ide ovaj motor. Ja, jako sam srećan što sam uzeo ovaj motor. Sad još kad sam servisirao lanac, to mi je top sve. Moram da provjerim isto da li se prazni memorija sama ili kako to funkcioniše. Sad vidimo, ovdje se vraćamo na home. Na interconnect se vraćamo tu, na telefon. Ovdje se vratimo na to, ovdje se vratimo na interconnect, home, izvinjavam se. Ovdje stisnemo diving recorder i upali se ponovo zadnja kamera. Ali on vidiš pravi klipove valjda od minut ili kako već, to moram provjeriti. A nisam uspio da skinem onu aplikaciju s kojom se povezuješ, kako se zove. Tako da moram da provjerim koliko pravi klipove, kako je on segmentira i to. I prebacit ću ih na kompjuter, poslije vidim kakav je kvalitet, ali po onome što vidim 1080p, ne znam koliko FPS-a, to mogu da provjerim. I sad da vidimo ovdje ovako, scrollujemo, možemo i prednju i zadnju, ali ovo mi se ne sviđa ovakav pregled. Ali zanimljivo, za neki klip imaš i prednju i zadnju kameru. Prednja u principu mi ne treba, ali čisto i nju da prikaže malo. Dobro smo je namontirali, samo da provjerim jel mi se sviđa sve šta se vidi. Vidimo, lupam. Ma najbitnije se vidi ako ti neko iseče put ili nešto. Da imaš taj klip. I znaš zašto mi je cool ova kamera? Zašto ću da radim, brate? Hoću da snimam kad budu ljudi, ne znam da li će to vidjeti koliko je kvalitetan snimak. Kad budu ljudi skretali bez migavaca i to, znaš, tako da to sam planirao da malo dokumentujem, zato što najviše na autoputu realno ljudi samo promene pravac bez ikakvog signala. Tako da cool. Ali, kao što sam rekao, naprijed već mi je vidokrug tu, više mi znači zadnja kamera. Samo scrollujem. Zanima me da li će ovo moći s rukavicama da se radi. To moram s rukavicama da testiram. Koliko je sati? Sad 6:06. U principu, oči, hvala što ste sponzorisali ovaj video, što ste mi poslali navigaciju. Jednu sam ja namontirao na moj motor, vidjet ću ako mi se bude sviđala, za sad mi se sviđa, zadržat ću je, uspjet ću iz 17. Drugu treba poklonim i namontiram mom drugaru Aleksu na njegovu multistradu, zato što je on jedan od prvih podržavaoca ovog kanala, prvi member, radio giveaway i sve i svašta mi je pružio taj čovjek.
tako da njemu moram da se odužim na neki način i jednu navigaciju koju sam dobio od njih nisam odlučio da prodam, nego ću da je poklonim. Ovo ću ja da koristim i kako se zove, za sve ostale koji možda hoće da poruče, eventualno možete se čekati još malo da dam svoj sud finalno, još da istestiram još nekoliko dana ili šta god, ali za sad ovo mi se sviđa, ok mi je skroz. I zanima me da li se pomerio pritisak u gumama. 2,5 bara, 2,8 pozadi, odlično. Temperatura prednje je 25, zadnje je 33. Zadnja guma se, kao što znate, obično više i greje. Shodno naravno vožnji, korišćenju, ali opterećenje je više na njoj. Tako da to je plan što se tiče Aočija i naravno imat ćete popust uz referral kod ko hoće da naruči ovu navigaciju i da instalira kamere. Negde oko 200 i nešto eura je cena. Ako poručite jedno, mislim da nećete imati troškove dostave, carine, šta god. Obzirom su meni stigle dve, ja sam morao da platim i carinu itd. Ali iskreno, eto, platio sam koliko, 60-70 eura, dobio sam u stvari 60-70 eura po navigaciji, ili 5.000 i nešto dinara. I kako se zove, da znate, eto, ako vam stigne carina, to će vam biti dodatni trošak da platite ako bude carine. Sad to sve zavisi od raspoloženja našeg carinara. Hajde ovdje da upalimo kameru pozadi na kružni tok gdje se ovdje dešava cirkus i bit će provlačenje i svega. Tamo onaj brat iz treće trake ide u levu, tako da very interesting. Ukoliko sad bolje, brate, radi lanac od kako sam ga naštelovao, to mi se sviđa. Imaš mišiće da otvoriš vrata i pokažeš se. Kuda mi je lakše do Intergalaktike? Ovdje desno. Ako uspijem da se provučem ispred autobusa, to bi bilo top. Sad na kameri da vidite kako izgleda kad je autobus iza Branika. Bukvalno. Evo ga, stoji tu. Show. Joj, gladan sam, 6 sati, doručkovao sam samo nešto sitno, tako da odo da se najedem. U principu, ljudi, to bi bilo to za... Šta mi je skvačilo, nešto mi je osjećaj čudan. I ugasi mi se motor. Ovo nije bio slučaj, morat ću da naštelujem u sajlu malo. Sorry. Izvinjavamo se puntu što smo mu upali u traku, ali morali smo da se provučemo. Tako da, that would be it za Aoči review za sad. Montaža bih rekao da je, nemam pojma, ako je montirate na USB, onda sigurno lakše, eto, 8 od 10, ako je montirate na akumulator i dok nađete struju, 3,5 sata je trebalo meni i Marku, majstoru koji prvi put inače montira ovo, pa tako da do nekde mogu da ga razumijem, ali to je negde 5 od 10 je montaža. Proizvod mi za sad se sviđa. Da li bi ga naručio ja u fullu sa full cenom? Pa možda kad bi gledao ovako nekog ko iskreno priča, pa da razmislim. U praksi sviđa mi se što lijepo radi ovaj screen mirroring, bez problema sam se lako povezao preko Bluetootha i sviđa mi se ova kamera zadnja posebno i što snimaš sa saobraćaj za, ne daj Bože, svake situacije, tako da dobiješ navigaciju, dobiješ kamere, dobiješ merače pritiska u gumama i to sve za 200 eura, tako da mislim da je to ok skroz. Evo ga Intergalaktik, te možemo parkiramo motor, ovdje bolje da ostavimo parking nekom autu. Sad ćemo mi negdje se provučemo ovdje. Op. Možemo tu iza kontejnera, tu neće nikom da smeta. Za malo udari ovog iza. Sad vidim na kameri sve. Ka kamera za parking da je, vrat. Tako da, to je to, ljudi. Vidimo se u narednom klipu. Hvala što pratite Motodnevnik.
Link sa popustom za oči će biti u opisu ovog videa. A ja sužele XSR-u jebote, sve vozim neke druge motore, a moj motor zapostavljam. Bruka.